Program rada upravljanju inovacijonog regionalnog start-up centra organizovao je u Pirotu konferenciju od ćilima do start-upa, od tradicionalnog do inovativnog poslovnog okruženja. Na konferenciji je bilo reči o start-upovima i marketingu i predstavljeni su rezultati rada u ovoj godini. Ove godine nosi simboličan naziv od ćilima do start-upa. U prvom delu konferencije predstavili smo postignute rezultate u okviru ovog projekta i podelili sertifikate polaznicima obuka koje su realizovane u okviru projekta. U drugom delu predstavili su nam se iskusni predavači koji su sa nama podelili svoje znanje i iskustva iz oblasti IT-a i ukazali su nam na značaj marketinga. Nadamo se da smo i ovom konferencijom pokrenuli neke značajne teme i da su svi korisnici dobili neke korisne informacije. O aktuelnim temama iz ove oblasti govorili su iskusni predavači, među njima i Bogdan Ćirić iz Zrenjanina, koji je sa Piroćancem Nemanjom Živkovićem, koji živi i radi u Novom Sadu, osnovao Business Talk Network, koji je partner na projektu. Mi smo suosnivači, Nemanja je sa mnom suosnivač Business Talks Networka. Mi se bavimo skupljanjem biznis ljudi i preduzetnika na jedno mesto gde širimo njihove priče i širimo znanja svim ljudima. Time se najviše bavimo u Novom Sadu, ali evo sada smo ovde i koorganizatori u Pirotu. Tako da, eto, to je nešto što smo hteli malo da proširimo i da dovedemo neke ljude koji imaju nešto novo da pruže Pirotu i da ljudi ovde isto nešto novo nauče da čuju. Od nas uvek može dobije i podršku i mislim, mi smo uvek tu da širimo znanja. Ono što treba da ima nije talenta, treba samo da ima upornost. Eto, ja sam bio i u startup svetu i dan danas sam, eto, i ovu organizaciju koju imamo smatram nekom vrstom startupa, tako da samo upornost i sa upornošću može sve da se uradi. Što se tiče znanja? Što se tiče znanja, internet. Internet je dovoljan za sve. Konferencija je bila namenjena svima koji žele da prošire svoje znanje iz ove oblasti od srednjoškolaca do onih koji imaju ova vrsta poslovanja zanimljiva i bliska. Konferenciju je organizovao ZIP centar za mlade uz podršku grada Pirota i kabineta ministra za inovacije i tehnološki razvoj.